Poštovani gledalci, plan je da se ovog proleća u ključu kukuruz poseje na oko 1500 hektara. Nešto manje površine bit će pod suncokretom, kada je pravo vreme za početak setvenih razdova. I kako biljke kasnije zaštititi od bolesti i korova, zna Nenad Atanasijević, promoter pionirovih hibrida za Timočku krajinu. Ono što sam ja u pripremi za ovu emisiju saznao, to je da vaša semenska kuća nudi širok spektar hibrida suncokreta. Koje su osnovne karakteristike? Pozdrav vama i vašim gledocima. Što se tiče suncokreta, kompanija Pionir je i tu među liderima na našem terenu. Imamo prepoznatljivih 5 hibrida suncokreta koji su već zauzeli dobro mesto na našim površinama što se tiče Negotina i Kladova. Tu prevashodno mislim na ekspres hibride. Hibride LE25, LE99 koji su prepoznatljivi ranijih godina. Imamo novi hibrid LE136 koji će u narednim sezonama da zauzme mesto hibrida LE25 i njegova karakteristika je sa prinosom je vrlo sličan, ali sa visinom stabljike nešto niži, pa je opredeljenje firme, odnosno Pionira, da imamo nešto niže stabljike, jer u nekim delovima, na sreću mi nismo imali problema sa poleganjem, ali u nekim delovima Vojvodine je bilo, pa da bi se to predupreglo, eto imamo i novi hibrid koji je nešto niži iz te, što se kaže, grupe hibrida ekspres, odnosno koji mogu da se tretiraju za širokolisne korove kada u vegetaciji kada niknu. Tu su i obični hibridi LL06 i LL125. To su, da kažem, izvorno prinosni hibridi od hibrida LE99, LE25 i LE136, samim tim što se oni ne tretiraju, znači kasnije, u vegetaciji protiv širokolisnih korova, nego se radi na crno. E sada, o tome ćemo nešto kasnije, imamo preparat Vibalu kojim se taj problem rešava. Tako da farmeri koji na svojim površinama nemaju širokolisne korove, slobodno mogu da idu sa ovim hibridima LL06 i LL125, jer kažem, oni su u suštini prinosni od ovih ekspres hibrida, samim tim što ne trpe taj udar hemije. Tako da, to su otprilike tih 5 hibrida koji uzimu najveće površine na našem terenu i farmeri su zadovoljni, imamo stabilne kupce, što se kaže, već godinama unazad, zadnjih godina smo apsolutno bili prvi po prodaji i hibrida suncokreta na našem terenu. Ono što je, kaže, meni najbitnije da su farmeri zadovoljni pionirovim hibridima, imaju dobre, stabilne prinose i to nam je jedna garancija da će tako biti i ove sezone. Koji uslovi određuju početak setve suncokreta? Pa suncokret u suštini može ranije da se seje od kukuruza, samim tim što seme suncokreta klija na nešto nižoj temperaturi od semena kukuruza. Suncokret klija na nekih 7 stepeni otprilike, kukuruzu treba 10 do 12, mada moram priznati što se tiče područja Kladova, ovdje smo zapazili, odnosno da kažem farmeri su zapazili da je ta neka kasnija setva suncokreta, odnosno da se prvo poseje kukuruz pa suncokret, da je možda i uspešnija proizvodnja sa nešto kasnijom setvom suncokreta nego da se ide prvo sa setvom suncokreta nego kukuruza. Tako da, eto, to je jedan primjer iz prakse koji se malo kosi sa teorijom, ali ono što je najbitnije daje sasvim dobre rezultate, tako da ja ništa ne zameram, da kažem, farmerima koji će prvo da poseju kukuruz pa će da poseju suncokret. Klima se definitivno menja i na našem terenu, možda i drastičnije nego na nekim drugim terenima, tako da više ti agroekološki uslovi ne mora da se drži za njih, što se kaže, kao pijan plota. Kada kvalitetno može da se uđe u svoju parcelu, kvalitetno da se odradi setva, to je ono najpovoljnije vreme za setvu određene kulture. Znači, tako i farmeri, da kažem, ponašaju se u tom smislu. Koja gustina se preporučuje kod setve suncokreta? Mora li se o tome voditi računa? Apsolutno. Znači, da bi imao, kao i kod kukuruza, da bi se postigao dobar prinos, mora da bude gustina na parceli. Znači, bez dobre gustine nema ni dobrog prinosa, to je sigurno. Što se tiče suncokreta, to je nekih 24 cm u redu, ako pričamo o redovima razmaka 70 cm između. Što znači da u žetvi bude negde oko 60-62 hiljade biljaka,
i to garantuje sasvim stabilan i dobar, umereno dobar prinos, kažem, nažalost, kod nas na našem terenu zbog tog plodoreda, o kom smo već i pričali, gde suncokret dosta često dolazi na isto mesto i zato mi nemamo tako dobre prinose, a ima čak i na dobrom zemljištu, koje su vrlo kvalitetna, ne mogu se postignu neki vrhunski prinosi suncokreta, baš iz tog razloga što dolazi često na istoj parceli. Ali kažem, gustina je, ta gustina od 60-62 hiljade biljaka po hektaru obezbeđuje da glave budu umereno velike, ali što je bitno, onda su one ispunjene skroz i to daje dobar prinos. Za nas koji to ne znamo, kolika je dužina vegetacije? Vegetacije, naši suncokreti tu negde oko 120-130 dana vegetacije, znači to je klasično srednje stasni hibridi, osim hibrida LL06 koji je nešto ranije, on je srednje rani hibrid, znači negde 115-120 dana vegetacije. To je ono što je kod sva pet hibrida zajedničko, normalna vegetacija što se tiče suncokreta i, kažem, opet sasvim stabilni prinos. Da li su pionirovi hibridi suncokreta otporni na poleganje i na plamenjaču? Da, pogotovo sada da krenemo od plamenjače i volovoda, takođe koji je nekada bio problem. Naši hibridi su apsolutno otporni na sve rase plamenjače u Srbiji, otporni su na volovod, što je vrlo bitno. Što se tiče poleganja, zaista nismo imali nikakvih problema, čak i u nekim olujnim danima, nismo imali, negde se dešavalo da dođe do nekog delimičnog poleganja, zaista su to parcele, da kažem, koje su baš bile na udar ili gde se voda skupljala više nego gde se zadržavala i onda je došalo se do pada nekih biljaka. Generalno problema sa poleganjem na našem terenu apsolutno nismo imali. Negde u opštini Kladovo u proseku od 800 do 1200, 1300 hektara seje se suncokret. Prinosi, kao što ste rekli, su možda niži nego u nekim drugim predelima Srbije, ali ratari ipak ne odustaju od ove kulture. Iz kog razloga? Da, pa suncokret u suštini treba ga imati u plodoredu. Ne treba ga izbaciti potpuno, naravno, čak i poželjan u plodoredu. Kažem, problem je samo taj što dosta često dolazi na isto mesto, inače ne trebaju farmeri uopšte da razmišljaju, čak je predviđena su neka sada da ne manipulišem cenom, ali da će biti dobra cena suncokreta ove sezone, prošle godine nije bila tako loša, kažem, nama prinosi su malo limitirani, pa onda nema te tolike zarade koliko bi trebalo da bude. Tako da suncokret u suštini treba gajiti svakako, treba ga imati u plodoredu. Mislim, i to je agronomski reći, znači da je najbolje kada se kulture smenjuju na površini, s tim što je, kažem, kukuruz malo tolerantniji na plodored od suncokreta, kukuruz može više godina na jednom mjestu, suncokret ne bi trebalo, i to je to, znači potpuno kultura, isto, sada kažem, kukuruz je došao na isti nivo kao suncokret. Znači, nekad je bilo farmerima lakše da gaje suncokret iz razloga što dolazi kamion na njivi, ili oni u prikolici predaju i praktično taj suncokret ne ulazi u dvorište. Nekad to nije bio slučaj sa kukuruzom, sad je taj slučaj sa kukuruzom, praktično sa njive, na otkup i to je to. Kada se završe setveni radovi i kad krene razvoj biljaka, ratari naravno vode računa o bolestima i šta sadrži taj pionirov program zaštite bilja? Da, jedna od vrlo bitnih stavki agrotehnike proizvodnje kukuruza i suncokreta je zaštita protiv korova, kojih ima sve više i više, nažalost, i na neki način je sve teže i odbraniti se od korova. Jedan deo korova postaje rezistentan na neke preparate, kao što je recimo ambrozija polako počinje da bude rezistentna na tribenuron mitil, odnosno na preparate tipa cerealis, to je ta aktivna materija. I onda farmeri imaju problem, odrade tretman, recimo, kada govorimo o suncokretu, odrade tretman cerealisom u nekom drugom, trećem, četvrtom listu suncokreta i kasnije, posle neke kiše, ambrozija se ponovo regeneriše i pravi problem na parceli. Mi ove godine imamo taj novitet preparat Vibala sa potpuno novom aktivnom materijom, Arelix se zove, ako nekom nešto znači. Jedino ima kompanija Corteva u svom programu, nema je niko više. I dobra stvar kod preparata Vibala je taj što suncokreti, mogu da kažem svi tipovi suncokreta, apsolutno, i oni obični, i ekspres hibridi, i imi hibridi, mogu da se tretiraju preparatom Vibala.
prevashodno za ambroziju, vreme primjene je od 4. lista pa nadalje, praktično do pojave butona. To može biti 10. i 12. list. Znači, može da se tretira suncokret na toj visini, odnosno sa tim brojem listova, i za par dana ambrozija, znači savije lišće i više se ne oporavi uopšte. Znači, to smo prošle godine odradili ogled u Radujevcu na jednoj parceli. Rezultati su bili impozantni, stvarno. Ovaj preparat je vrhunski, jedan potpuno novitet na našem tržištu. Kažem, nijedna druga hemijska kuća ga nema osim Korteve. I mislim da će značajne površine biti istretirane baš ovim preparatom. Interesovanje su već dosta farmeri iskazalo, jer time će ljudi da reše problem ambrozije na svojoj parceli. Ako govorimo o ostalim širokolistim korovima i ako govorimo o suncokretu, znači najbolje je vibalom tretirati ekspres hibride iz razloga što će farmeri svoj prvi tretman da odrade cerealisom, znači u 2 do 4 lista suncokreta, do 4. lista da kažemo, odradeće cerealisom i u toj početnoj fazi rešit će se svi širokolisni korovi tipa palamide, štira, ambrozija koja je krenula, znači svi širokolisni korovi u tom momentu biće rešeni. E sada, ona ambrozija koja se bude regenerisala, znači posle rešavamo do 10. lista, znači preparat fibala, je rešenje za to i to je stvarno jedna revolucija u borbi protiv ambrozije na našem terenu. Prava vest, rekao bih ja, za ratare koje se zaista godinama bore protiv ambrozije i za one koji su alergični na ambroziju. A koje su još prednosti Korteva preparata? Pa mi u svom programu zadnjih par godina, od kada je nastala firma Korteva, znači još jednom čisto da posjetim naše farmere, Korteva kao krovna firma, u svom sastavu ima Pionir kao semensku kuću i ima Dow i Dipon, dve renomirane hemijske kuće. Kao rezultat toga, kažem opet, to je Korteva, mi imamo svoje preparate i za zaštitu protiv borbe protiv korova kukuruza i suncokreta. Kada pričamo o kukuruzu, tu su svakako preparati Principal Plus i Arigo. Principal Plus je preparat koji praktično ima tri aktivne materije u svom sadržaju, ima tri aktivne materije i on služi za borbu i protiv širokolisnih i uskolisnih korova. Praktično bez mešanja bilo kakvih različitih preparata farmeri mogu, da kažem, u jednom prohodu i opet kažem bez mešanja da reše problem i širokolisnih i usnih korova do 5. lista kukuruza. Znači preparat Principal Plus odlično se pokazao, mi ga već koristimo 2 godine na parcelama i rezultati su vrlo, vrlo zadovoljavajući. Preparat Arigo, on ide do 8. lista. Ako iz nekog razloga, kažem, to je neka interventna zaštita protiv korova, jer nije dobro ostaviti kukuruz do 8. lista u korovima, naravno, ali iz nekog razloga, ako se to desi, ima rešenje i tada. To je preparat Arigo, koji ide 330 grama po hektaru, isto ima tri aktivne materije, znači i za uskolisne i za širokolisne korove i time se taj problem korova jednim prohodom i jednim preparatom rešava. Tu je preparat Mustang koji može da ide u kukuruzu i u pšenici, ovo je za širokolisne korove, on je prepoznatljiv i on se već godinama koristi. Na parcelama što se tiče pšenice, gde ima palamide, preporuka naša je preparat Lancelot, jer sa upotrebom Lancelota farmeri palamidu rešavaju ove i sledeće godine, jer Lancelot prodire u rizome palamide i praktično ona nema ni sledeće godine na istoj parceli. I sada ima još jedna stvar što se tiče pšenice, to je preparat Palas, jer nažalost sve više i više imamo divljeg ovsa na našim parcelama. Najefikasnije i najbolje rešenje ubedljivo za divlji ovas u pšenici je preparat Palast. Gde ga ima i na kojim površinama se pojavi, znači farmeri bi trebali obavezno to da tretiraju palasom, jer divlji ovas značajno umanjuje prinos pšenice. Ako se bude javio bilo u većoj ili manjoj količini, uvek umanjuje prinos pšenice. Kada su korovi najosjetljiviji, u kojim fazama? Ono što je vrlo bitno, znači, kod farmera, da kažem, da pogode taj pravi moment tretiranja, jer nekad iz nehata se desi greška u tretiranju i onda obično ljudi su kivni, što se kaže, na preparat, a nije do preparata.
Znači, da bi preparat delovao kako treba, treba da se ispoštuju neki uslovi. Najbolje je tući korove dok su sasvim mali. Znači, to su oni kotiledoni listići kad izlaze, prvi par listova, drugi par najkasnije. Sve što su korovi, da kažem, stariji, oni su žilavi i teže ih je suzbijati. Tako da je najefikasnija primjena preparata dok su korovi još u početnim fazama rasta. I ono što je razvoja, kako god, i ono što je vrlo bitno, borba protiv korova je u maju mesecu, tada imamo već toplo vreme, imamo 20-30 stepeni temperatura vazduha. Koliko god je moguće, mislim, lako je reći, a neka teško izvesti, ali farmeri bi trebali da se trude da nikad ne tretiraju u sred dana, kada su temperature visoke, jer se onda dejstvo preparata umanjuje. Treba to ići popodne, znači, ako je moguće, kažem, ko uspe to da izvede, tretirati kada temperatura malo padne, ne tretirati pri temperaturama preko 25 stepeni, takođe ne tretirati na temperaturama ispod 5 stepeni, jer tada preparati ne deluju. I to su te neke greške koje nehotice mogu da nastanu, neću da kažem, praktično iz nehata, ljudi žure, znači znam, tad je vreme kada se, kažem, svaki minut hvata da bi se odradio posao, ali ipak neke stvari treba ispoštovati da bi preparat odradio svoje. Znači, da bi to bilo, nisu preparati, neki su skuplji, neki jeftini, generalno i to je jedno ulaganje u proizvodnju bez koga se apsolutno ne može. I da bi to bilo kako treba, trebalo bi da se ispoštuju ti neki osnovni uslovi da bi preparat bio na kraju uspešan. Naravno, predstavili ste nam širok spektar pionirovih ili bolje rečeno Corteva preparata. Ono što bih ja želao da vas upitam, mogu li se oni mešati? Što se tiče kod suncokreta, ovako, pošto je tu najveća dilema, naša je preporuka da se preparati ne mešaju. I to što sam rekao, ja reći ću vam svi i agronomi i zaštitari, pogotovo zaštitari, najbolje ne mešati preparate. E sada, ruku na srce, ima farmera koji to rade, do sada nisu imali problema, ali mene je strah da možda da se stvore takve agroekološki uslovi da to bude negativan efekat. Najidealnije je koristiti prvo preparate za širokolisne ili uskolisne korove, kako god, znači i ne mešati preparate. To je naša preporuka. A što se tiče, pardon, samo još da se nadovežem, što se tiče zaštite kukuruza, odlična je stvar što mi kod preparata i Principal Plus i Arigo praktično ne mora da se meša u nikakvi preparati, jer u tim preparatima postoje aktivne materije 3 koje rešavaju i uskolišni, širokolišni korovi. Da kažem, to je jedna prednost farmera da ne moraju da razmišlja o tome da tu može da dolazi do mešanja preparata što se tiče kukuruza, ali ovo je jedno odlično rešenje gde farmeri praktično u jednom preparatu imaju sve. A odlično rešenje bi bilo ako farmeri mogu da računaju na akcijske cene, hoće li ih biti? Da, mi ove godine imamo niz akcija gde, da kažem, pokušavamo da farmerima malo olakšamo setvu na jedan način. Prvo ću da kažem da u svim apotekama će biti pionirovih hibrida. Mislim, što se tiče na području Kladova, to je Bolje život. Njoti je Bolje život, znači i u Rtkovu i u Kladovu. Ima Globul, ima Agroplant, znači to su 3 apoteke koje funkcionišu na području Kladova. Ima hibrida u svim apotekama. Imaće i preparata u svim apotekama da se nađu. Znači, tako, farmeri su već i opredeljeni kako, ko, gde nabavlja robu. Što se tiče akcija, da krenemo od kukuruza, tu imamo akcije, znači, sad imamo hibride sa insekticidima, imamo hibride bez insekticida, imamo akcije, postoji 200 dinara na povreći kukuruza, što se tiče da li je bez insekticida ili sa insekticidima. Što se tiče suncokreta, i ove godine 400 dinara po vreći biće jeftinija svaka vreća suncokreta. Što se tiče vibale, tu imamo posebno jednu akciju da sa nekim mojim voucherima koje ću ja da ispišem, mi ćemo u principu automatski da spustimo tu cenu kod apotekara. 850 dinara biće jeftiniji litar vibale, ide litar po hektar inače, u usevu suncokreta, i sa tim voucherima ja ću to da opravdam apotekarima, znači njihovu količinu koju oni budu prodali, automatski ćemo da spustimo cenu, tako da će cena te vibale da se kreće otprilike 3800 do 4000, da mi ne držite baš za reč, sa tim popustom, i to je
najniža cena u Evropi koju smo uspeli da postignemo. Zato su i ti vaučeri, jer zvanično nismo mogli da dobijemo tu cenu zbog ostalih, da kažem, iz Rumunije, iz Bugarske, da se ne bi kosili sa cenama, ali sa ovim vaučerom, 850 dinara jeftinije, tako da dolazimo do nekih 32-3 evra po litru. Ali, kažem, rešenje je ekstra i nije puno uložiti gde ima problema sa ambrozijom, mnogo više ona odnese nego što će farmer da uloži i u ovaj tretman ribalom. Naravno, svaki popust ratarima dobro dođe, s obzirom da obično se oni žele da je setva skupa, ali eto, to je tako, to je neminovnost. Ja bih želao da vam se zahvalim na gostovanju u studiju televizije Kladovo. Verujem da je poruka koju ste uputili vlasnicima poljoprivrednih poseda koji žele da seju kukuruz i suncokret stigla tamo gde treba. Želim im uspešnu setvu, a vama uspešan rad i hvala vam veliko do neke nove prilike. Hvala i vama i ja takođe želim farmerima pre svega dobro zdravlje, što je najbitnije u celoj priči, da se sačuvamo od ove pošasti koja nas je zadesila. Želim im uspešnu proizvodnju, uspešnu godinu, da bude još bolje ako je moguće i sa prinosima i sa cenama. To je ono što je najbitnije. Ali kažem, naš uspeh i uspeh farmera. Znači, bez njih mi nema svrhe raditi. Znači, sve u cilju da farmeri imaju bolje prinose, jer kažem opet, ako oni nisu zadovoljni, onda džaba ova priča. Hvala veliko. Hvala.